U toku emisije pitanja gledalaca nastao je neviđeni haos između Miljane i Marije Kulić. Ne plačem zbog Nenada, ja da hoću da budem sa njim bila bih. Sve sam priče zatvorila. Rekla je Miljana, što me marsiraš, g jedno od majke. Urlala je Miljana i počela da lomi sve pred sobom. Ona joj ovo radi, zbog nje nije normalna. Dodao je Zola, tebe neću da gledam, marš. Odbrusila je Miljana bebici. Zbog okršaja majke i čerke hitno je prekinut program, pa se posle emisija nastavila. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.